to što mu novi klip. Snijem da se malo saobraćaj kod skola, malo bolestan klip, ali je biga moram da bude stresno. Ajde, koji je to zvali da je zirao dena što? U hodnik. Če pol mera sad? Jao. Kako da se može uključiti? Jao, begajte. Jo! Ko ti je bre? Jao. Anju, komu je bre? Ko ti je tebe? Ma se saobraćaj kod što sam kod. Kude je bre? Kuda je pred crni Stefane toj napravi? Ko napravi pred toj? Da li tamo u most plete. Bože, bože, Stefane! Ne znam više šta od tebe doživljavam se. Ajde i kola tamo. Sve ću ja da vidim kola kakva. Ajde kod lekara odmah. Odmah da se... Da lekarim da legim babo, idi. Da se spremiš na hitno, odmah ideš i ti i ja. Gleme, ko si mi... Obojica! Obojica na hitno! Ide vidite kola ko su pred tebe. I ti i ja. Gledeći, mora ga napravi. Jao, majko milo, jao, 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 a sve prevedi me na to da se, ja ne znam. Mario, živim bre. Gde? Pa tvo. Gde? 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 Otkriće me. Gledam normalno. Dobro. On fantazira. On se potio u fantaziju. Aha. Bože, ne znam nigde da ga obrebao. Bože, bože. Kola čitava, a on nije čitav. To mi nije jasno. To mi nije jasno. Ja ne znam što pojel. Ja ne znam, ne znam. On ne je čitavo, kola čitava. On će me pretura sve. On će meni sve dobi na čitlo, a on ne može čitlo. Kola ima. Slušaj da ti kažem. Počet se gušim. Kola su čitava, ali ti nisi čitav. Ti nisi čitav. Šta fali na kola? Ko fali na kola? Pa nisa šalica. Ajde, pali kola i vodi. Ona na hitno treba dinaš. Gušim se sve od nervoza. Ajde, za malo da pogine. Pa kako će pogineš već od kola? Lela! Kola čitav, on će pogine. Pa šalim se malo, ajde, kvo se te zakoli u šalim. S koga se šališ, bre? S tebi dedom. S koga se bre šališ, bre? S tebi dedom. Ja samo što ni znam. Pa gledaj, deda ništa mu ne. Ništa mi ne. Pa deda Delija, ja ne sam Delija. Ajde, idemo unutar. Nema ništa, ovo je strašna stvar. Ovo je zadnje što mogu se... Ne znam ja šta radim, ajde. Tako, ti stvarno mi će da izgusnemo zađe na prvenu sobar čeku. Ajde, pa kako onda izvodiš tu i da se sjećemo? Čekaj, a kako si se toliko to istisnu te paja tu i? Pa, namazao sam se. Ako se nesi te paja, svi puženu je te čik. Namazao sam se. Ja ti to gledam. Ti se pa plašiš, ja toliko istu sam vozač, ona se plaši. Koja te žena te pa, kaže mi? Koja? Jako je. I trebalo je da ti iskrši. Uplaši se, uplaši se novo.